svima ljudi, sa vama Fika 019 i danas mi je stigo, evo, trenutno sada neki poklon, vidite, od nekog lika, nije bitan. Znači, ljudi, nije nas bilo dugo na kanalu Fika 019 i evo, danas otvaram ovaj poklon, ne znam što je unutra, znači, bukvalno ne znam. Sad otvaramo, ovo je uzbudljivo. Evo, odlepljujemo. A, brate, kako ovo pakovanje. Evo, ljudi, otvaramo ga. Šta je ovo, brate? Ljudi, evo neka kutija. Tu stavljamo. Ljudi, štab za pecanje. Štab za pecanje, ljudi. Evo ga, nov novcija. Znači, mnogo sam oduševljen. A šta je ovo? Ali ovo je onaj bez mašinice. Gleda da nema mašinice. Evo ga, ljudi, štap. Ko je ovo štap? Mislim da je karbonac. Ne znam, ljudi. A sad otvorimo ovu kutiju. Šta je ovo? Ovo ne znam. Može je mašinica. A, otvori se. Šta si dobio? Štap. Je tvoja? To je nebitno. Ljudi, mašinica. Jel' dobra? Dobro. E sad ćemo, ljudi, ovo da sklopimo. Vidite se, to stvarno vrata, upao mi jedan plak. Ljudi, znači ovo je predobro. Ovo se ovako stavlja, znači... A? Da ne bi nešto puklo. Ljudi, koliko je dobro. Ovo je dobro. Evo, ljudi, mašinica je ova. Ne znam koja je ovo mašinica. Dobio sam štap, znači nisam znao šta je ovo. Dobra mašinica. Do koliko metra? 200 metra se može mota na nju. Ja sam imao pre jednu veliku, ne znam koliko je bilo metra. Slušajte. Evo, sada ćemo da pređemo na stvar otvaranja štapa. Evo, znači, uf. Knjigu 300. Neki knjigaht 300 c.v.10-30 grama koliko je metra metra 3 metra evo, ovako je prvi ne znam da će da stane ovdje svuda 3 metra ovo je dobar šta, brate mi ovo je predobar što ima dobar vrh. Ljudi. Jebote, staje. Ali veliki, ne mogu da vam pokažem. Ajde, sad ćemo... Ovdje lomi grom kod mene. Sad ćemo da vam pokažemo. Štap, evo ga na zemlju. Vidite do tamo dokle. Evo. Videli ste, ljudi, koliko je velik. Znači, predobar. Gledajte, ajde, sad ćemo da spakujemo. Znači ovo, ajde da dođemo do, brate, bar 50 lajka. Imam 55 suba, bar do 50 lajka da dođem. Kad se spakuje, brate, mnogo mali. A ovo, ne znam šta mu je ovo, ovdje se gune vrh, ovo da se zakačinje.
E sad, neću da vam snimam kad motam strunu na njega i kad mu pravim cijel sistem. Ljudi, to je bilo to. Ako vam se svidio ovaj video, like, share i subscribe-ite se na moj kanal kako bi stigli do 100 suba i kada dođemo do 100 suba izlazi pesma, to sam obećao. To bilo